Sigurno ne treba da vam objašnjavam sve simptome anksioznosti. Mada ne znam da li ste znali, ali statistika kaže da sama anksioznost, znači ne računajući Hashimoto, sama anksioznost ima preko 150 simptoma, što psihičkih, što fizičkih, što raznoraznih drugih vrsta. Nekom prilikom ću vam to sve nabrojati, jer to je prosto nešto što ja imam zapisano, tako da kad mi se nešto desi, odmah vidim da li je to to. U mom slučaju, najveći problem mi stvara verovatno kombinacija Hashimota i anksioznosti jeste što ja u trenutku mi dođu neke misli, ne znam ni ja kakve, ja ih ne prepoznajem, ali grlo mi se stegne i u tom momentu ja imam utisak da mogu da se ugušim. To je, vrlo su slični i prepliću se simptomi. Zato sam prvo pričala o Hashimotu, pa onda o anksioznosti, jer anksioznost je zapravo psihička bolest, tako kažu svi. I verujem da jeste. To je nešto što ide iz našeg mozga. To su zapravo neke naše misli koje i ne znamo da imamo. Znači, to su oni strahovi kojih se plašimo od ko zna od kad i onda se to sve skupilo u našoj glavi i izaziva tu neku anksioznost. Ja sam to tako shvatila. Ne mora da znači da je to tako.